puta mene zapala ova, ne meni jača strana da malo nešto kažemo. Govorimo danas sa našim drugarom Davidom iz Svilojeva, koji ovaj, koristi moj omiljeni kalibar 223, univerzalan. Tako da eliminaciju topa smo uspeli da napravimo. To ti jači kalibro, idemo danas na potez, gore potez C, veliko žito, imamo 5-6, jako veliko, 70 jutara u komadu. Ovaj, u prilike sa svakog ćoška po stariji srndac zauzu teritoriju. Idemo da probamo nalazimo to što je ovaj, i snimljeno i slikano. Drugaru bi poželeo dobar pogled. Hvala. Šta dugo? Grofka stavi 3, onda se vraćamo. Onda je problem, jel? Evo, provuči. Sad se vraćamo. Eto ga. Pa, idemo ka odredištu. Ajmo. Uvjeti, je li to taj? Ja sam ostavio. Imao 4 godine. Duše, jako su kratki manušci, šesterac je sve. Uvećanje na 8 i nebo je granica. Thank you.
hodalo nekada. Seće. Thank you.
sa 30.06. Što bi se reklo, aj sad imamo šta smo uradili. Idemo na 5 metara, on je bio levo od salaša. E, čuješ, Davide? Ajde ovako, idemo napravo. A nije bio je levo od salaša negde, sigurno. Ne znam da li je otišao ili... Ja sam čuo sam udara. Pa pogledat ćemo na snimku, meni se činilo kao da je pao. Pa je samo ovako pravo, negdje mora biti, gledaj. Ja bih rekao da je pao na mjesto. Evo. Vidjeli ste vi to već. GoPro je tu, bro. Makni kameri. Već je od sada. GoPro, mislim da sam ga uvatio. Uključen je GoPro. Čestitam. Ne gledaš? Da vidi šta je. Da vidimo. Ovo nije intenzivan lov, ne znam šta. Ovo je na selekciju. Šta? Na selekciju dobro što je izvedjena. Da. Jasno, mislim. Uspešno. Malo je kašenj zbog suzirao. Ja. Pa smo zaglavili, ali nešto trebalo je to malo. Na početku lova. Hvala. Što su pravi kačketi, sve ima na njima. Da, prava reklama. Eto, častite još jedno. Hvala. 2, 2, 3. Večicu. Odradio posao. Pravi kalibar. Nego kad kupuješ 2, 2, 3? Ćemo da bacimo pogled na oglase. Uspeli smo plan da ispunimo u zadnjih bukvalno 5 do 10 minuta. I vidljivosti svega. Čista ova naša ravnica pa je nas namučila da priđemo, ali... Ne, u ravnici je lako loviti sandaća. Jeste, kad se kaj neko ko mačka. Kao mi. Malo nas tvoje stopalo zeza, po 60 broja. Opet diskriminacija. I visina. I visina, pa dobro. Stavili smo ga u zadnje redove, tako da... Moram ja da vidim kad je u dolji, kad se šunja, ne možete vidovati toliko. A, uspeli smo plan. Kao se po jutro dan poznaje, jutro smo bili ekspresni. Danas je to bilo malo sporije, ali uspešno. To je najbitnije. Čestitamo Davidu. Hvala, zahvaljujem. Trofej je maksimalna starost, maksimalna kvalitet roga postigao. Jeste neki 4 godine, ali fali mu zadnji paružak. I ove što ima su jako kratki. Duši ima neku ikričavost, visinu, ali to je sve što je na njemu. Baš ono što smo tražili. Tako. To je to. Selektivni ostrel nastavljen i tu će mi dalje dragi. Baš je bilo sve. Ovoliko nisi šetao nikad, ja mislim. Šetnja i daleko smo ga primetili, s koje daljine smo ga vidjeli. Sećaš i one prošle godine propušle Siniše, ti četvorogodišnjaci su, da, svi su najaktivniji, najagresivniji za teritoriju. Da. Pravi borac. Teraju sve živo. A on je telesno vidio kao... Baš je. Baš jako.